Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Ćao, čao! Ja se zovem Nami i imam super moć. Pomažem svojim prijateljima. Kakvo olakšanje! Prizma Kragujevac. Pre upotrebe pročitati uputstvo o nameni i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Dobroveče, gledate Agape. Naš večerašnji gost smatra da nismo rođeni da bismo bili zadovoljni, nego da bismo malo nekome poslužili, da bismo nešto malo pretrpeli i da bismo učinili neko malo dobro. I tako je on malo po malo svoju slobodu i mir pronalazio u zajednici, kako porodičnoj, tako i u glumačkoj, pozorišta Atelja 212, gde je ostvario brojne uloge. I tako, malo po malo, igrajući se s lakoćom, bio autor TV serije Zbornica i napisao i pozorišni komad Kuća, koji je nedavno imao premijeru u Zvezdara teatru. I tako sam vam rekao pojmove koje je izabrao za večerašnji razgovor, a to su mir, zajednica, igra, lakoća, sloboda i pojam koji, čini mi se, sve objedinjuje. Nepretencioznost. Dobroveče želim dramskom umetniku i piscu Nebojši Iliću Ciletu. Dobroveče i hvala na pozivu. Cile, ako smem da budem intiman, prosto od kako te poznajem, a mislim da ima više od 20 godina, kad god si sa oduševljenjem pričao o nekome ili nečemu, ti si isticao taj pojam nepretencioznost. Prvo, kako bi ga preveo na srpski, ipak je strani pojam, i zašto ti je on toliko značajan u životu? Pa, ta pozicija u kojoj nešto delimo sa publikom je ono što je mene privlači, ono što je meni nekako blisko i drago. Pozicija u kojoj nečemu učimo publiku, ona mi nije draga. Ona mi je, s druge strane, nekako tuđa. Sve ono gde mi nismo pametniji od publike, sve ono gde mi želimo jedan susret, jedan zagrljaj sa publikom, takve predstave kada ih gledam, kada u njima učestvujem, one su mi drage. Kada gledam predstavu koja ima ambiciju da mi otvori oči, da mi pokaže put, da mi da neki zaključak sa tačkom, ne sa tri tačke. Čak i onda kada se slažem sa takvim stavom, meni je to dosadno i pretenciozno. Ne znam kako bi ga preveo na srpski, ali bi morao da koristi vjerojatno više nekih reči. Evo, hoćeš da ti pomognem. Aha, ja sam zavirio sam u rečnik. Da. I našao sam mnoštvo sinonima za taj pojam. Nadmen, uobražen, samoljubiv, tašt, arogantan, sujetan, ohol, umišljen. Da. Zaista ovako zastrašujuće. Šta sa sobom nosi? Umišljen liči na najbliže onome kako to na mene deluje kada gledam. Često gledate neke predstave, naročito u ovom političkom teatru koji je sada na ceni. Ja se izvinjam zbog moje promuklosti. To je zbog premijere i nekih putovanja. Onda uvek pomislim kako nekako to nije cela istina. Da, na primjer, autori ili ljudi koji igraju tvrde nešto, a da ne ubrajaju sebe u te loše stvari. Naprimjer, da su ljudi alavi i da su ljudi, na primjer, preambiciozni. Ili to sve pripada svima nama. U tom slučaju, pretencioznost meni deluje kao nešto jako uvredljivo čak.
i nekako, nekako strašno strano, a onda uhvatim sebe kako sedim pored Duška Kovačevića na promociji, u stvari konferenciji za štampu za našu predstavu. Ispred mene piše pisac i posle Duškove reči baš ću ja sada nešto da kažem. I onda se setim kako ne volim pretencioznost. I onda vidim kako je život divan, kako se lepo uhvatiš u sobstvene klopke, u sobstvene završene misli, rečenice i stavove. Eto tebe tačno tu gde ne treba. Tako da, ali i sam sam kriv, niko mi drugi nije kriv. Napisao sam stvarno komad i evo ga u Zvezdara teatru i evo me na moje čuđenje pored Duška Kovačevića. Da, baš sam to hteo da te pitam. Kakav je to osjećaj sedeti pored takvog čoveka, dobiti takvu čast da otvoriš novu sezonu sa svojim prvencem i prosto šta ti je on rekao za taj komad? Kako ga je on vrednovao? Duško ga je nazvao magični realizam, na primjer. Rekao mi je da treba da promenim kraj komada, što sam ja uradio. Dao je nekakve sugestije koje ću pamtiti zauvek jer su genijalne. Kaži barem jednu. Pa, rekao je da u stvari komad ne bi trebao da ostane u realizmu, nego da se odlepi od realizma, što smo mi onim progonom, prologom zapravo i uradili. Taj prolog je došao kao moj odgovor na tu sugestiju. A rekao je da se odvoji od realizma, a da ostane u sferi mogućeg. Mm-hmm. I to je nešto što se meni jako dopada. I ja sam mu naravno rekao da sam ja naturščik i da ja nemam te alate da to izvedem, da ostanem u realizmu, a da otputujem negde u neku poetiku. Ali evo, ovo je ispalo i nekako i Duško je bio zadovoljan posle toga i publika i svi. A taj osjećaj što sedim pored Duška Kovačevića je delom i normalan, jer smo mi svi nekako porodica. Ja čim sam ušao u pozorište, ja sam radio sa Mucijem Draškićem, sa Đuzom Stojiljkovićem, Petrom Kraljem, tako da od prvog dana ti velikani su postali moja kuća. I zajednica. I zajednica, da bolim. Da, jedan od pojmova koje si izabrao. Ali, evo, mislio sam da ćeš jedan pojam izabrati, ali on je izostao, zato ću ga ja postaviti, jer sreli smo se pre premijere i rekao si mi da si napisao komad, da očekuješ tu premijeru u Zvezdara teatru, da se komad zove Kuća. A ja sam te pitao, izvini, o čemu se radi? Ti si rekao, pa o stranstvovanju. Ja rekao, nisam sigurno dobro čuo ili si nešto pogrešio. Rekao, ponovi mi, ti si rekao ponovo, pa o stranstvovanju. Pitao sam te tada, a i sad te pitam šta znači taj pojam. Pa to je neko duboko osjećanje da ne pripadaš negde. I kada si kući, i kada si i sa bliskima, i kada radiš baš ono što treba da radiš, postoji neko malo osjećanje da ovo što vidimo nije sve. Da nekako postoji još nešto veće od ovoga, čemu pripadamo, i postoji taj izraz, ja ne znam, ti ćeš verovatno to znati, nostalgija za budućnošću. Da hrišćani osjećaju nostalgiju za nečim što tek treba da dođe. Nostalgija se uvek osjeća ka nečemu što je bilo i što smo svi živeli, a nostalgija za nečim što tek treba da dođe, to je neki predukus raja, to je nešto što već ovde osjećamo kao rajsko naselje. Ima jedna knjiga koja se zove Sećanje na budućnost. E, da, eto, pa da. Meni je to negde jako bilo uzbudljivo i blisko. Ta nostalgija za onim što tek treba da dođe. To je neko osjećanje da ovo nije sve. To je neka intuicija unutrašnja. Intuicija, da bome, ali to je i iskustvo. Nije samo intuicija, nego kada bi, na primjer, se pomirio sa nekim, kada bi se pričestio, kada bi nešto se desilo dosta uzbudljivo, to je neko osjećanje da postoje stvari više od ove horizontale u kojoj treba živeti, hvala Bogu. Nego da nekako
kada se sa nekim pomiriš, kada pređeš preko nekih sujeta, kada sagledaš sebe u nekakvom lošem smislu, to je neko osjećanje kada pobediš sebe, kao da postoje stvari koje su veće od života. Tekst je dobio izvanredne kritike. Ja moram da kažem da sam odmah čuo Miru Bobić, koja je rekla da poslednjih 15 godina nije slušala bolji tekst. I veoma je kompleksan, ali čini mi se da je upravo to centralno pitanje, da junaci, ma gde da se nalaze, da li je to Toronto, Beograd ili neko selo u Srbiji, nigde ne osjećaju neku pripadnost gde su. Mora da tebe muči ta tema, gde nam je zapravo dom? Da, ja sam puno putovao sa pozorištem. Išli smo u Kanadu, išli smo po Evropi i tako. Puno sam razgovarao sa tim ljudima koji tamo žive. Oni su umeđu vremenu postali moji bliski prijatelji. Oni su mi prenosili njihova iskustva života u nekoj drugoj zemlji. Dakle, odrasli su u jednoj, žive u drugoj nekoj zemlji. I oni su i formalno stranci. Čak imaju i papir da su stranci. A i kad nemaju, kad imaju papir da su domaći, i dalje su stranci. Onda sam vidio da ja u gradu u kome živim se često osjećam kao stranac. Dovoljno mi je da prođem nekim delovima grada koji više ne da ne liče na sebe, nego da sam potpuno zbunjen nekakvim prizorima koje vidim. Običaji se menjaju, komunikacija se menja, menjaju se neke navike, neke nove se stiču, nove reči postaju deo naših života, pojavljuju se nova zanimanja, neka se gube. To je neko osjećanje stranstvovanja kod mene, je osjećanje da me život pretiče jako brzo. Da sam ja čovek 20. veka i ako Bog da živeću duže u ovom 21. veku, ali nekako sve moje navike, svi moji uzori, sve čemu se divim i što mi je blisko, nekako prebrzo prolazi. I onda sam davno još imao utisak o tome kako su mi mnogo bliži ovi koji su mnogo stariji od mene, nego ovi koji su malo mlađi od mene. I onda je taj neki raskorak u kome se ja nalazim, u kome me vreme stalno pretiče, moje osjećanje stranstvovanja u ovom svetu. Ono ima u tom hrišćanskom uvidu i svoje neko spasonosno rešenje i svoj odgovor, tako da, ali je nekako dramsko, nekako je pod nabojem i nudi se odmah za sukob, što je izvor svake drame. Srbi u Torontu jedu kinesku hranu, piju portugalsko vino i rade još ko zna šta, da ne otkrivamo sve. A onda jedu pečenje negde u Srbiji, koje možda prave neki Kinezi koji drže pečenjeru i tako dalje. Tako da je ta zbrka koja se desila, čini nekako da ti je sve i poznato i nepoznato istovremeno. Da, tu se i otvara pitanje našeg odnosa prema tradiciji. Koliko se lako odričemo i naše tradicije i naših pokojnih? Pa... To je isto jedna od podtema komada. Da. Pa zapravo, kada se dešavaju ti veliki rastanci, jedino ta hrišćanska perspektiva nudi odgovor u smislu da se ti rastanci zapravo ni ne dogode u svojoj apsolutnoj nekoj vrednosti. Jel? Tako mi na liturgiji imamo freske koje nisu samo tu da bi crkva bila lepša, nego koje isto sa nama stoje na toj liturgiji. Ti likovi svetitelja su zajedno sa nama na liturgiji i sve tu, i nebo i zemlja. Ja sam tako to doživeo kao neko ko ide u crkvu, da smo mi svi uvek zajedno. Jer nekako tebe čine mnogo drugih ljudi. Kada se neko
odvoji, kada neko nestane iz tvog života, onda ti više nisi ceo čovek. U tom nekom hrišćanskom uvidu ti dalje ostaješ ceo čovek, on je tu. Tako da pojava dede u predstavi koga više nema je moj krik da smrti nema, da Hristos vaskrse i da nekako i oni sa scene i oni u publici budu zajedno. Da sve bude i scena i publika. I da pod krovom Zvezdara teatra, u ovom slučaju, je to svima kuća. Moj bivši kolega, sadašnji episkop Ilarion Lupulović, kada je pročitao tekst, on me lepo podsjetio na jedan izraz u našem narodu, gde si kuća. To da smo jedni drugima kuća, to je još jedan mogući nivo i tog teksta i te predstave i tog značenja i tog znaka da kuća nije samo zgrada od čvrstog materijala, nego da kuća može biti, da ti kuća može biti i tvoj bližnji. Evo, kad već govoriš o tim eshatološkim dimenzijama tvog komada, ja bih samo ovako dve kratke crtice. Prvo, malo pre si rekao kada se pomiriš sa nekim, da je to zapravo blagoslov. E ovde vidimo, na primer, tog deku koji se javlja s one strane i kaže da još uvek nije zaslužio da uđe u tu kuću nebesku, jer je za života bio svadljiv, jel tako, i voleo da pravi probleme. I on je u tamo nekom predsoblju, ako se dobro razumije. Da. Jel zaista misliš da tako postoji s one strane i ta neka nomenklatura gde ipak po nekim zaslugama i osvajamo te neke stanove u kući Oca Nebeskog? Meni je bilo beskrajno zanimljivo u tvojim emisijama sa Vladetom Jerotićem, profesorom, kada je pričao o individuaciji posle smrti. U Evanđelju imamo to da su mnogi stanovi u domu Oca moga i ja sam se poigrao sa stanovima i sa predsobljem i nekako u taj deda posvađan sa svojim bratom, sada je u predsoblju, ali mi smo njegov sin i njegova unuka, ja i moja ćerka, smo tom bratu sa kojim ne govori odneli pečenje sa sahrane nadajući se da će da prihvati. Činjenica da je možda prihvatio njega iz predsoblja uvodi u kuću. Dakle, nije kasno da se za naše bližnje molimo, da činimo dobra dela i da nekako da ta stvar i dalje živi. Ta veza i dalje živa. Da je sve tu, da su svi tu. Skoro sam bio pod ostrogom, pa sam slušao kako je ljudi odlaze kod majke Svetog Vasilija Ostroškog da mole majku Svetog Vasilija Ostroškog da kaže sinu da ispuni ono što mole ovi koji mole Svetog Vasilija. Dakle, to je neka ljudska logika. Reći će majka sinu, a sin neće moći majci da odbije, pa će onda da on ipak uradi, iako možda nisu zaslužili. Taj živi, ljudski, lepi odnos koji traje i kada se rastanemo, svedoči o pobedi života, a ne smrti. Pa možda nam ovde nije dato da do kraja osetimo da je zapravo ovaj svet naš dom i da, kako piše ono, da sad vidimo samo kao u ogledalu, a da ćemo onda videti klicem klicu i kako i ti završavaš veličanstveno komada. Ćemo svi biti zajedno, samo će biti široko, neće biti gužva. Da, neće biti gužva. Daj Bože. Dušan Kovačević je rekao o ovom tekstu zapravo da srpski narod večito traga za nekom pripadnošću i identitetom. Šta bi po tebi bio identitet srpskog naroda? Šta ga čini? Pa, mislim da nekako
identitet našeg naroda je svakako pravoslavna vera. Identitet je skup običaja, navika, mentalitet, sve ono što nas određuje. Međutim, identitet su i neke loše stvari koje imamo, od kojih bolujemo, neke nasledne bolesti kojima treba da se malo okrenemo, da im se posvetimo. Kao na primer? Pa kao na primer ignorisanje genijalnih ljudi, preskakanje nekakvih važnih činjenica. Mi imamo naše savremenike koji jako loše žive, a koji su mnogo učinili za ovaj narod. To nemanje svesti da je ovaj život samo sada ovakav i da sad sa nama žive neki ljudi koji su važni, da se nekako trgnemo tek kada ih više nema, da tek onda primetimo rupu, ali da iz toga ništa nismo naučili. Hvalisavost, osjećanje veličine, to su sve takođe delovi našeg identiteta koji mogu da budu i dobri i loši. Treba da se u miru nekako sagledamo, da razumemo šta su nam prioriteti, ko smo, šta hoćemo. I dalje, mislim, ne znam broj da ne lupam, ali i dalje mi deluje da manje ljudi ode da vidi iz Sopoćane, iz Srbije, nego što dođu da vide neki ljudi iz Amerike ili Japana, koje stalno srećem kad odem u Sopoćane, sretem neke ljude iz sveta koji dođu. Dolaze naravno i naši ljudi, ali čini mi se ne u meri u kojoj bi trebalo. Ali kad kažem Sopoćane, ja mislim i na naše savremenike, ljude koji se bave pozorištem, ljude koji pišu, koji slikaju. Ne volim te romantične ideje o srednjem veku kao o jedinom dobu procvata, ali evo i danas imamo divne učitelje, učiteljice, ljude koji pošteno i posvećeno i nadahnuto rade svoje poslove. Ali ima još jedna, čini mi se, loša strana našeg karaktera, da umemo upravo te neke darovite, a ne pretenciozne ljude, da ih lako nekako otpišemo, marginalizujemo, da ih potisnemo dole, da im za čas zalepimo neki uvredljivi nadimak. Evo, pada mi na pamet tvoj lik, Bože Dunstera, je li tako? Da. Koji je ostvario veličanstveni uspeh, a nije to neki Einstein ili genij učinio? Da, i taj nadimak je zanimljiv. I za neko ko je najviše radio u futbolu. Ali kako se zove? Jeste, mislim, ovo je nekako vreme kada je uspeh neki imperativ. I kada sve što nije negde zabeleženo, negde dignuto, okovano u neko gvožđe, u neko srebro, zlato, sve što nije onako svuda, to je nebitno. I nije kurentna roba, ne može se sa tim mnogo. Ali to je, ja mislim, i nekakav, kako se kaže, vektor vremena. To je nešto što kao vreme, ovo vreme nosi svuda na svetu. Ti ljudi ostaju u nekoj senci i tako. Pozorište je tu dosta zanimljivo i dosta strada u nekom smislu, jer je pozorište najkorumpiranija umetnost. Ona mora da uspe sad, odmah. Mora da uspe u, ne znam, novembru, jer je u maju sterilno pozorište. Iako ne uspe tada, neće niko za 30 godina reći da je to bila dobra predstava. Ona će ili biti tada zabeležena kao dobra, ili nikada. I onda, em je ovo neko vreme da je uspeh imperativ, em jadno pozorište kojim stalno treba uspeh, se onda korumpira temama koje su kurentne, nekakvim sredstvima scenskim koji su kurentni, koji idu na nagrade, idu da budu zabeležene, da ostanu i tako dalje. Tako da tu pozorište, čini mi se, u nekoj meri strada. No, pozorište je i suviše žilavo da bi bilo uništeno, traje hiljadama godina, ali evo, kad već pričam o tome, to primećujem i to.
Kad smo već pomenuli Božu Dunstera, da li si i dalje najviše zadovoljan tim likom koji si odigrao pred kamerama? Pa jesam. Mogu da pridodam tu još i ovu ulogu koju jako volim. Ovaj Ćufta u Mama i tata se griju rata. To je nešto što isto ima više slojeva. Nešto što me jako zabavlja. I što nije baš ni lako odigrati. I eto, ta dva lika su mi onako baš draga. Da, ali evo, kad si već pomenuo tu seriju, svi komplimenti za tu seriju Mama i tata se igraju rata. Odgledao sam sa zadovoljstvom obe sezone. I tu su nekako glumci predstavljeni kao infantilni, stalno nešto traže, pa čak i to dobijaju, ali bivaju nezadovoljni. Šta je izvor njihovog nezadovoljstva? Pa, mislim da je u ovom slučaju bio dobro odabran taj karakter koji igra Gordan Kičić. Jer to liči, u stvari, na sve ljude. Mi smo stalno nezadovoljni i stalno kad nešto dobijemo, e sad je super, još da je moglo i ne znam šta, e to bi onda bilo stvarno, e pa još da je i to, a glumcima se to najviše vidi. Oni moraju taj uspeh sada da žive, inače kad će? Slikari, pisci mogu da misle da će za 300 godina neko da ih otkriva. Glumce nikad niko neće otkrivati. Već sad vidimo da neki čuveni glumci po kojima se zovu i scene beogradskih pozorišta, da pitate mlade glumce ko su da nabroje pet uloga ne bi umeli. Tako da vreme to nosi, te naslage nosi i toga više nema. Tako da glumci su dobar uzorak za tu infantilnu ljudsku potrebu da je stalno uspešan i da je stalno može još. E sad, kad govorim o tom nezadovoljstvu, ja bi se vratio na onu rečenicu koja mi se od svega najviše dopalo, što sam pronašao na internetu i u tvojim intervjuima, gde kažeš: nismo rođeni da bismo bili zadovoljni, nego da bismo malo nekome poslužili, da bismo nešto malo pretrpeli i da bismo učinili neko malo dobro. Sve me ovo malo i podsjetilo na čuvenu pesmu Čika Duška Radovića Mali život, kako vam to kaže, dok neko radi, ja raduckam i tako malo, sitno, živuckam. Kako u nečemu što je tako veliko kao život pronaći upravo zadovoljstvo u tim malim stvarima? Pa, ja sam to rekao zbog toga što mislim da je bilo neko pitanje sreće i zadovoljstva. I sreće je nešto previše nametnuto kao pojam, kao nekakav isto imperativ, uspeh, sreća, takve stvari. A nekako nismo ovde da bi bili srećni. I onda stvarno, baš i kao što kaže, okusite i vidite. Čim nekome učiniš, odmah se osetiš dobro. To ne može da prođe nekako da nisi to. Ti možeš to, hvala Bogu, i da ignorišeš. Ali ako nekome se nađeš i pomogneš, osjećanje da si učinio dobro delo je neodoljivo. To je jedan osjećaj koji te ispuni jer ti da smisao, osmisli tvoj život. Osmislite, to što si živ ima smisla. To što si na lepom mestu i gledaš neki lep prizor, to je lepo, ali često i ljudima na tim najlepšim mestima dosadno. A kada su u nekoj čudnoj situaciji u kojoj mogu da pomognu, u kojoj pomognu nečim malim, urade nešto mnogo, odjednom dožive neko ispunjenje, čovjek doživi neko ispunjenje smislom, preplavi ga smisao nekako. I onda, što se ne bi malo navukli na to da činimo dobro. Čini mi se da je isto jedna karakterna crta našeg naroda da umemo da budemo megalomani.
Pa to i ako kreneš u duhovni život, odmah svetitelj ili ništa, ako kreneš u biznis, odmah moraju avioni, kamioni. A evo kad si već pomenuo Vladetu Jerotića, on je davao uputstva, a ne zapovesti, što ono si ti rekao da je velika razlika između dobre i loše predstave, da činimo neko malo dobro, ali svaki dan. Da. I da će se osjetiti onda taj radosni osjećaj života. Da, genijalno. Genijalno, disciplinovano raditi nešto malo. Malo dobro što ti je moguće. Da. Nešto nije moguće, nego što ti je moguće. Pa da, onda se stalno podsjećaš na to da danas nisi uradio nešto dobro, a mogao si. Dobre su te stvari da nas podsete, iako ćemo ih mi brzo zaboraviti, ali ćemo se opet podsjetiti. Rekli smo da si i autor serije Zbornica, koja je imala dve sezone. Prvo, eto, odakle motiv za tako nešto? I koliko je zapravo škola bila zgodna i ta zbornica da se zapravo predstavi stanje u jednom društvu? Pa, ja sam učestvovao u nekakvom sitkomu koji je bio neka franšiza i snimali smo to godinu dana na našu radost jer je bila dobra ekipa i bilo je veselo. A onda sam ja pomislio, možemo li mi da smislimo neku franšizu? Nešto što bi tako moglo da postoji u puno epizoda. A tu uvek traži neko opšte žiće, traži neko mesto u kome ljudi su stalno zajedno. To je onda neka firma. Onda je meni bilo zanimljivo, a šta ako bi to bila škola? A šta ako bi to bilo backstage škole? Pa bi videli samo te profesore, kakvi su privatno, kakvi nisu đacima. A šta ako ne bi uopšte nikada videli đake? Osim samo jednog koga bi stalno slali kod direktora i jednu majku koja stalno pita kako je njeno dete. I onda mi se to učinilo kao zgodna ideja. I onda sam dugo kuvao nekako tu ideju i onda sam je preneo nekim ljudima, prijateljima, producentima. Onda se to svima učinilo kao zgodno. I onda smo zaista, to je bio isto dobar uzorak, da se vidi i društvo i vreme u kome živimo, a da se vidi i ti dečiji problemi, da se vide ta nova pravila u školi i tako. Mislim, eto, to je sve zajedno je tako nekako to išlo. Otac si troje dece i koliko si iz nekog ličnog iskustva crpeo razne ideje kada je ta serija u pitanju? Pa, lično iskustvo, to je lepo, škola je lep ambijent, zato što su svi ljudi bili u školi. I moj otac je bio u školi, majka, mogli su da mi pričaju o svojoj školi. Ja imam sobstveno iskustvo, a imam iskustvo i kao roditelja, čija su deca u školi, tako da je to nagomilano iskustvo, ti pruža jako veliko obilje mogućih nesporazuma, zapleta i nekakvih kalambura koji mogu da se dese tamo gde im malo i nije mesto, jer je škola neka ustanova koja bi trebalo da je stabilna i da je nekako... I onda tu kada se desi neki džez, ono, kad ljudi počnu tu da džeziraju, onda to bude duhovito i smešno. Pa, evo, pošto je to delimično i tema komada kuća, zapravo odnos roditelja i dece, koliko misliš da se to promenilo u tom odnosu kako si ti vaspitavan i kakav si ti sada otac? Da li je to klatno prešlo iz neke strogoće sada u jedan onako dosta liberalniji režim? Pa da, apsolutno. Je li tako? Apsolutno. Kao i u komadu gde sada otac duva marihuanu sa ćerkom. Ma da, ma to je sada, kako bi rekao, ovo je neko, čini mi se, vreme u kome vlada kriza autoriteta. Ovde, meni je učitelj bio toliko veliki autoritet. On je bio neupitan, isto kao i roditelji. Kasnije,
u srednjoj školi, na fakultetu, takođe je bilo profesora, ne svih, ali nekih je bilo, koji su bili neupitne vrednosti. Možda to nisu ni zasluživali, ali su bili neupitne vrednosti. I ti onda imaš nekakve repere, nekakve kriterijume, nisi sam sebi stalno kriterijum, nego želiš da se ugledaš na nešto, na nekog, imponuje ti nečije prisustvo. Danas su deca kao, naravno, generalizujem, pa nijedna generalizacija nije tačna, ali danas se često prema deci odnosimo kao prema nekim malim bogovima koji odmah imaju sva svoja prava na sve i tako dalje, pazimo da ih ne povredimo i tako. I onda tu dolazi do neke male, do nekih lutanja. Naravno, preterana strogost nije nikome donela ništa dobro, niti sam ja tome sklon, niti tako nešto bi afirmisao, ali postojanje autoriteta nekako čini da možemo život da upravimo negde u odnosu na nešto. Čak i ako nismo pošli tamo gde su pošli naši autoriteti, pošli smo od njih, ali imamo neki kriterijum od kog smo krenuli. Na suprotnu stranu, svejedno. Sada, odmah nam je sve pojeftinilo. Ljudi su pojeftinili, funkcije su pojeftinile. Ranije je neko ko je bio, ne znam šta, na nekakvom položaju, imao neki društveni značaj, neko je profesor univerziteta, njegova reč se slušala, ili neko je pravnik, on je pročitao neke debele knjige, svašta zna. Neko je seljak, razume se u agronomiju, u to kako živeti na selu i tako dalje. Danas ništa, svi o svemu sve znaju i bojim se da niko ništa ne zna. Čitao sam kako opisuješ svog oca kao čoveka koji je bio veoma blag, ali je da umeo da bude i strog. Kako je to spajao i da li i ti možda si nasledio taj karakter? Da, pa najlepše je kad se stvari dešavaju autentično, kada ne postoji neka taktika, kada ne postoji nekakva, kako bi rekao, naučeni neki predumišljaj kako reagujem u kojoj situaciji. Moj otac je delovao jako prirodno i to mu je išlo jako lako i to je bio deo njegovog karaktera. Ja se trudim da izađe moj karakter sa svim manama i po nekom vrlinom, ako Bog da, ali da ne glumim oca deci, nego da budem otac takav kakvog su dobili. Negde si rekao, hvala Bogu, ja sam nesavršen otac. Da, pa jeste. I u komadu ima... Da, to je ipak jedno stvarno pitanje koje zahteva odgovor. Ova tvoja ćerka u komadu optužuje oca zašto je toliko revnosan, odgovoran, skoro savršen, pa budi malo i čovek. Tako je. Je to neko opterećenje stvara onda deci? Pa kako ne, ona očekuje da otac, dete očekuje da otac nekad pokaže slabost. Da. Da je slab. Kad je slab, onda je tu. Kad si slab, onda si jak. Kada dozvoliš sebi da skineš uniformu i činove oca, onda nekako ih dobiješ. Onda postaneš otac koga treba slušati. Kada obučeš uniformu oca, kada uđeš u lik oca, onda nekako gubiš, onda si stranac. Deca hoće živ odnos. Hoće da vidi i nervoznog ćaleta. Mislim da je profesor Bojanin u jednoj od tvojih emisija nešto na tu temu govorio. Hoće oca koji je autentičan, koji je tu, takav kakav je. Naravno, to nam nije alibi da budemo raspojasane budale, nego da nekako priznamo sebi i da neke stvari ne znamo i da ne umemo, da je i nama prvi put. Da je to što smo roditelji i nama čudno i da mi ne znamo šta bi s tim. Tako da
taj neki živ odnos je važan i taj neki živ odnos treba afirmisati, čini mi se. Kada si opisivao neke najlepše trenutke radosti i sreće iz detinjstva, to je upravo jedna obična vožnja kolima sa tvojim ocem koji te je vozio na trening košarkaški klub Radnički sa Crvenog krsta. I kada ste ćutali, tada te je preplavio osjećaj sreće. Možeš to da racionalizuješ, šta je tu tebe činilo srećnim? Jedan od ovih pojmova rekao mir. A to je neko osjećanje da je sve u redu, da je mir je, nemir je nešto što je uvek svedočanstvo neke ili pogrešne odluke, ili da je tu neko ko ti ne želi nešto dobro, ili da je neko iskušenje koje te baca. Mir je osjećanje da je sve u redu, da je sve dobro, da si tu gde si, da je sve... I ja sam tog osjećanja imao puno i bio sam kao mali sklon da pokušavam da zapamtim neke trenutke, da kažem sebi kao jako mali, zapamti ovo. Zapamtio sam neki čas na prvom razredu osnovne škole, kako je dosadno, kako ja gledam kroz prozor, kako je jesen, prelepa, i kako gledam kako senka pada na neko... na neki teren deči od drveta nekog, senka, i onda kako mislim zapamti ovo, zapamti. Ne znam zašto sam želeo, ali evo zapamtio sam ga i evo sad sam ga izgovorio, da zapamtim te neke trenutke mira i tog osjećanja da je sve u redu, da je život lep. Pa obično kada nas preplavi takva količina radosti, onda reči nekako nisu potrebne, kao da bi pokvarile. Da li imaš to iskustvo da i kada ti je lepo i divno i onda verbalizuješ, da kao da ta magija nekako prestane? Da, to je najčešće kada sa nekom duhovnom osobom se sretneš. Kad kažem duhovnom osobom, da ne bi mnogo ostavljao prostora, kad odeš u neki manastir ili kad razgovaraš sa nekim sveštenikom ili kad imaš neki problem, pa onda sa tim problemom dođeš kod nekog duhovnika i onda hoćeš da ga kažeš i jednom više nemaš nijedan problem. Istog časa, kada kreneš da verbalizuješ, vidiš da to u stvari nije to. Da to nije... I onda nestanu reči, nepotrebne su reči. I onda nastane mir i onda je u redu. Puno puta mi se desilo da kada nešto isteram i kada nisam u pravu, pa onda uspem da, optužen sam da nisam u pravu, onda se izborim za to da sam u pravu. I onda vidim da od te pobede nemam ništa. Vidim da sam samo umoran, pohaban, potrošen, besmislen potpuno. I evo me sa mojom nagradom da sam u pravu, ali ne znam gde ću s njom. Što Mira Bobić reče, kaže, ja sam postala radosna u životu kad sam odlučila da ne budem više u pravu. Da, lepo rečeno. Ali oko tog ćutanja, da li neguješ u tvojim odnosima unutar porodice sa suprugom, sa decom, sa prijateljima i te trenutke gde nije potrebno ništa pričati? Ja sam brbljator, nažalost. Tako da ja brbljam bez prestanka, otvorim oči, tako da nisam dobar sagovornik uopšte za tu temu. Ali šalim se, mislim, naravno postoje trenuci u životu svakog čoveka koji želi da bude ozbiljan, da bude malo i sam sa sobom, da malo odvoji vreme za sebe, da malo u ćutanju, da malo odoli da iskomentariše baš sve. Svedoci smo kako svi jako brzo komentarišemo. I osuđujemo. Da, osuđujemo i imamo i svoje mišljenje odmah o sve. I onda, ja sam baš, to sam skoro rekao,
imao to osjećanje snažno u ovim poslednjim tragičnim događajima koji su se dešavali, a zadnji put kada nas je napustio Jagoš Marković, ja sam imao neverovatno snažnu potrebu da ćutim i da samo nekako ostavim prostor da to doživim, da se to desilo. Da me nikakvi komentari, nikakve trivije, nikakve velike reči, nikakve specijalne emisije, nikakvi omaži, da me ništa od toga ne omete u mom osjećanju da nije sa nama neko ko je bio jako važan. I onda onda sam tako dao sebi priliku da stvarno izmetabolišem nekako to što se dogodilo. Jer kao da nas odmah nekako da svi daju neki, odmah se ubaciš u neku mašinu koja ti ne da da ti sa sobom to nekako prođeš, da nekako prigrliš neke teške činjenice. Da, kada si pričao o tim trenucima koje si želeo da zapamtiš, sasvim sigurno jedan takav moment je, da kažemo, i determinisao tvoj život, a to je susret sa trećim čovekom. Kako je taj treći čovek zapravo doneo u tebi odluku da budeš glumac? Pa da, zapravo, ja sam gledao film Taj bio sam klinac. Bio sam fasciniran o Orsonom Wellesom, ali Orson Welles igra nekog arhi zlikovca koji je jako šarmantan. Do tada sam gledao neke kauboje, indijance, odmah se znalo ko je negativan, ko je pozitivan lik. U ovom filmu se ništa ne zna, ni ko je pozitivan, ni ko je negativan. I na kraju filma glavna glumica odlazi nekom alejom sa groblja. Glavni glumac je čeka i oni će sada sigurno otići zajedno, jer su oboje lepi, oboje se jedno drugome sviđaju. Stvar je jasna. Međutim, ta glumica samo prođe i on ostane sam. I taj film nema srećan kraj. To da život nema srećan, da nije sve u životu kao u američkom filmu, iako je to bio baš američki film, je u meni ostavio nekakvog traga da je to bliže istini nego oni filmovi sa happy endom američki u kojima se baš sve na kraju završi dobro. To je bio neki trenutak mog odrastanja i neki trenutak toga da sam pomislio kako bi voleo da učestvujem u nekakvom takvom delu. Ništa manje nego kao Orson Welles, na primjer, da bi ja to isto bio jako dobar u tome. Toliko pretencioznosti urođenoj moj. Ali zanimljivo da te fascinirao jedan negativan lik, a da ti opet život nije dao da igraš takve negativce, već mahom neke dobrice od Manulaća, Dunstera i tako dalje. Ali ako se ne varam, odigrao si jedan lik kriminalca. Ili to tek treba da se snimi? To se snimilo. Serija se zove Pasjača. Isto vrlo zanimljiv karakter. Jako, jako zanimljiv karakter. Nadam se da će to sve ispasti jako dobro. Ali mnogo sam uživao radići sa Markom Manojlovićem, rediteljem. Imao je jako visoke zahteve. A likovi su u mnogo slojeva. Da, on je formalno kriminalac i jeste, ali da, to je puno nekih slojeva tom karakteru koji ga čine zanimljivim. Prostite. Dobitnik si brojnih nagrada, Zoranovog brka, Sterijina nagrada, je li tako? Ali kažeš da je zapravo najveća nagrada kada otkriješ nešto novo u sebi. Koliko ti je sada ta uloga kada
tragaš po svojoj unutrašnjosti, pokušavaš tu neku senku i tamnu stranu ličnosti da prepoznaš da bi ga uneo lik, bila i neka prava nagrada. Pa jeste, zato što otkopavamo razne stvari. Mislim, ti nekako, kad imaš instrument sa dve žice, ograniči se broj nekih kompozicija na kojima, koje možeš da odsviraš. A kada imaš 3-4 još plus žice, onda to dolazi na 5-6 žica. To je sada jedan ozbiljan instrument. Kada nađeš još žica, još instrumenta, još načina na koje sviraš, ti postaneš instrument koji je jako bogat. Čovek postane orkestar. I onda na njemu se može svašta, sa njim se može svašta. Da bi postao orkestar, moraš da tragaš po sebi, da nalaziš gde u tebi ima i onaj koji je alav, i onaj koji je brz, i onaj koji je spor, i onaj koji je glup, i onaj koji je pametan, i onaj koji je dobar, i onaj koji je pokvaren. Sigurno su svi oni tu. To je jedino sigurno. Samo treba nekom lupom uveličati taj deo sebe koji je takav i pustiti ga da se vidi. I u tom smislu je to zaista kada čovek nešto o sebi novo otkrije ili odigra, otvori za sebe jedno novo polje. Izabrao si pojam o kome bi voleo da pričaš, lakoća. Zašto je tebi značajan taj pojam? Lakoća pruža mogućnost da budeš i nespreman, da budeš slobodan i da omogućiš da se desi nešto nepredviđeno. Kada si previše tvrd, jak, opterećen činjenicama, kada nemaš ništa od neke nonšalancije i nekog bezobrazluka i nekog finog, neke male, fine, čak nezainteresovanosti, onda se teško događaju neke jako lepe stvari koje su autentične, koje nisi mogao ni da sanjaš. Lakoća daje priliku da se desi tako nešto. Ja sam u ateljeu upoznao puno ljudi koji su bili strašno ozbiljni i svi su imali tu lakoću. Svi su imali lakoću da sebe nisu doživljavali previše ozbiljno, da to što rade nisu doživljavali ozbiljno u meri da ih to zgrči. Znali su da je to samo jedna predstava, iako je to za njih bio ceo život. Znali su da ne rade neku, da ne cepaju atome u Vinči, nego da prave pozorišnu predstavu. Neće se desiti, najgore biće dosadni ili ne znam šta. Ali onda im to omogućava da nekako budu živi, da reaguju. A to kada si okovan baš znanjem o svemu, kada si okovan odgovornošću, onda gubiš od lakoće i onda izlazi samo ono što je smišljeno da izađe. Ova lakoća je meni zbog toga tako draga. Da. A možda su zapravo i čitav život i svoj poziv doživljavali kao igru. To je isto jedan od pojmova koji se izabrao. Pa da. Svi ti pojmovi izlaze i ulaze, naravno, jedan u drugi. Lakoća omogućava da se desi igra, da budeš nespreman. Jer mi se toliko dugo spremamo da smo onda sigurno spremni. I onda kad odlučiš da si nespreman, ti nisi nespreman kao neko ko je došao sa ulice. Ti si spreman, ali si tu spremnost sklonio i odlučio da budeš nespreman. To je neka vrsta hrabrosti i neka vrsta spremnosti da možda bude i loše, ali omogućavaš da se desi nešto vanredno. Tako da, ja imam u ovoj predstavi u kojoj igram Kuća baš nekoliko trenutaka koje nikada ne znam kako ću da odigram i koje baš puštam da se dese onda kada treba i koje nikada ne spremam.
Da, tu si me sada podsjetio kako u tim nepredviđenim situacijama treba biti otvoren. Jedna od takvih situacija ti je donela Zoranov brk kada si zapravo ušao da zameniš Gordana Kičića. A drugi brk si zaradio za tvoju omiljenu predstavu, je li tako? Je li Čekaonica i dalje tvoja omiljena predstava i omiljena uloga? Jeste, jeste. Juče smo igrali, igramo je već 14 godina i ona je jako, jako uzbudljiva. Bila je jedna od prvih takvih predstava, verbatim, tog dokumentarnog pozorišta. Tako da ona mi je zaista, ako ne i najznačajnija predstava u životu. Jel možeš to da objasniš sebi zašto? Pa, ona je nastala od dokumentarnog materijala. Dakle, nije nijedan pisac sedeo pa pisao neki dramski tekst, nego su ljudi u diktafon pričali kako žive. I onda ta struktura rečenice je bila strašno prirodna. Tu gde oni nešto počnu, pa naprave malu neku digresiju, pa se vrate. Sve to pružalo mogućnost da se igra jako dokumentarno, kao da te snima skrivena kamera. Kao da ti igraš tako to usput, kao da nećeš. I onda je to bilo jako teško napraviti, jer se tu dešavaju jako emotivni neki izlivi, jako teške neke situacije. I trebalo je puno hrabrosti i Boris Lješević je to, ne znam, to je jedan fantastičan trenutak, verujem i u njegovom životu i u životu Bojana Žirovića, Jelene Trkulje, Branke Šelić, koji su izuzetno to ozbiljno i posvećeno radili. I onda mi smo izašli pred publiku sa nekim materijalom koji je jako nekarakterističan. To su samo kao nekakvi isečci života. I to je onda bilo nešto što se osetilo kao da je to nasušno publici. Kao da je publika željna i žedna takvih predstava i takvog teksta. Predstava u kojima niko ne lepi brkove, niko nema nikakve scenografije, nema kostima, nema ničega, nego u kome je susret glumaca i publike malte nedovoljan. Naravno, taj sadržaj, taj materijal je sjajan, ali eto, to je bio jedan period mog života koji nikad neću zaboraviti, koji me definitivno obeleži i možda je to i sigurno i jeste najznačajnija predstava koju sam radio. Da, moram i ja da kažem da zaista se osjeća kako ste i vi kao glumci prolazili kroz tu katarzu i kao retko do tada sam video da je skoro čitava publika prošla kroz katarzu i da smo sa suzama izašli napolje. Da, hvala Bogu. To je uvek zanimljivo zato što mi radimo to 2-3 meseca i onda uđu neki ljudi. Da li smo mi poludeli, pa će sad biti neki totalni nesporazum. Onda kada evo sad čujem ovo što kažeš, onda sam stvarno srećan da, najsrećniji sam kada iskomuniciramo sa publikom. I to je ta komunikacija, nekakav, u stvari nekakav imperativ, da se razumemo. I evo za kraj jedno pitanje, zapravo jedno uputstvo koje je Bojan Stupica rekao tvom profesoru Milenku Maričiću, da ukoliko želi da bude ozbiljan čovek, da on mora da kupi jednu fotelju i da u njoj svaki dan sedi sat vremena i da bude sam sa sobom. Imaš li ti takvu fotelju i imaš li sat vremena? Ja to znam da prepričam. Ali nemam ni fotelju, niti imam sat vremena. Znam da budem jako pametan da to prepričam, ali ja to ne svedočim. Ali ono što svedočim je da nisam to zaboravio, da se trudim da nađem tu fotelju, makar u parku, na keju, nekad i u kući, nekad i u nekom kafiću. Nekada i sa prijateljem da budem sam sa sobom. Dobri su oni prijatelji s kojima možeš i da ćutiš i da sedite i da ćutite i da nemate nikakav problem. Tako da se ja trudim da se otimam o
ovu inerciju koju ovaj život pred nas stavlja i u koju nas ubacuje. Mi smo kao u nekoj stihiji, čini mi se, i ne možemo da stignemo da izmetabolišemo sve što nam se dešava, ne možemo više da izmerimo ni dobro ni loše, ne možemo više da zastanemo, jurimo kao bez glave, a evo ova rečenica Bojana Stupice i mog profesora Milenka Maričića, neka nam svima bude opomena da bi trebalo svi malo da stanemo, malo da razmislimo. Na kraju krajeva predstava Kuća koju sam pisao se završava time što otac kaže ćerki koja žuri na fakultet, sedi da razmislimo, sedi malo da razaberemo misli, samo jedan minut. Molim te, samo jedan minut. Eto, to je bila i moja želja da jedan minut svi onako odvojimo, ako ne jedan sat, da malo pogledamo u sebe, a onda i oko sebe. I tad ćemo verovatno dobijati inspiraciju za naše stvaralaštvo. Pa da, tad ćemo moći da budemo normalni i da ne reagujemo kao ljudi nošeni stihijom, nego kao ljudi koji su vlasnici svojih ruku, nogu, glave i svega što imaju. Cile, hvala najlepše što si bio gost emisije Agape. Hvala na pozivu i izvinjavam se još jednom što sam promukao, ali tako ispalo. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.